Ovo je Savamura, znači 44 dekor. Ajde da vidimo njega. Evo ga. Kakav udarac. Da, to je to. Ovaj dobar je. Znači Savamura 44 broj dekora. Top. Odličan udarac. Znači tu su. Dobar je. Da, to je to. Evo kipa jedan. Savamura. Ovo je 44 broj dekora. Prozirno bijeli. Znači on mi je top kad mi je ovako bistra voda. Znači jako je efikasan. To je to.